U Austriji me zaustavio, skinuo me. I onda je došao i nasmeo se i traže mi cemer. Ja mu dala cemer i on kaže meni srećan put. To je to. On kad je vidio kako si ti malešna, sićušna, simpatična, samo se nasmeo Pa do šta džinja, će, pa a šta ofida će. se li, Pa šta ti čao. kažem. Tražite utovar. Trebate transport. Imamo rješenje za vas. Prijavite se na našu platformu i jednostavno pronađite prevoznika ili turu. Isprobajte besplatno. Posjetite cargobalkan.com. Veliki pozdrav, dragi moji, dobrodošli u još jedan intervju. U današnjem intervju, po prvi put na mom kanalu, jedna gospođa, jedna žena, heroja, herojica, majka, veliki borac. Dragi moji, upoznajte Maricu zvanu Bela. Pozdrav, ekipa! Ekipa moja dobra, ja ću nam staviti ovdje ovu kameru, nadam se da ćemo se vidjeti, mrake na polju, ljudi moji lijepi. Evo, konačno sam ufatio kolegicu, ganja me, ima 2 mjeseca, 3. Sigurno. Veliki pozdrav tebi, hvala ti što si pristala na intervju. Pozdrav za tvoju porodicu, za Ivana, našeg lijepog Jaciku, nije tvojeg sina. Pozdravili ste te malo prije. Hvala, evo, i ja njih, i ti njih možeš pozdraviti ovim putem, naravno, poslati im poljubac. Evo, evo za moje momke. I da krenemo odmah, da ne dužimo, da nam se ljudi... ne pate. Ne pate, onaj, prvo što sam htio da te pitam, znači, pošto većina muškaraca misli šta će žena u kamionu, nije ovo posao, ono, otkud ljubav prema kamionu? Pa to mi je bila najveća želja u životu, san. Da sednem, da vozim kamion, to mi je bilo... Znači, san se ispunio. Ispunio, ispunio. Borila sam se, ali se ispunio. A super, super, evo možeš nam reći onda kako se čini ovo vožnja kamiona po Evropi, kako Top. Se snalaziš? Ja, ma ja se snađem uvek, ja se uvek snađem, znači, super dobro. Se snalazim, super, super, za neko ko je, pa ono... Ko nije nikad dolazio? Ko nikad nije, jeste, ko je seo kamion i je znao gde je levo, ja sam se super snašao. Super, ona, šta sam te htio pitati još vezano za te stvari, onaj, rekao sam evo da imaš, kako si podnijela, to sam htio da te pitam, kako si podnijela rastanak od djeteta i od porodice općenito? To je možda najteži deo ovog posla. Da. Posao kao posao nije, ali ono, to je najteže. Ne znam da li da. Gore, o, moment kad stignem kući ili kad treba da se vratim od kuće, da, ne znam da. Šta je gore. Kako je on to podnio, kako on? Sin. Acika, da, Acika, interesujem Acika. A Ivan je stariji čovjek, on to mislim stariji čovjek. Nije stariji čovjek, nego stariji, pa Pa znaš kako, njemu jedan je i lakše. Drugi su baš ono teško podneli, da. Ali ovaj, jedan i drugi na neki svoj način to iskazuju. Da, da. Razumeš, Ivanu prvi put kad sam otišla nije toliko bilo teško, ali čini mi se da svaki put sad kad idem, da mu je teže. Svaki narod nije teži. Jeste. A što se tiče Acike, najgore mi je bilo prvi put kad sam došla kući. To mi je baš bilo onako, da. Znaš, došla sam kući posle, nemam pojma, 50 dana i ovaj, on je se toliko isplakao kad me video. Eto, to tad mi je bilo u stvari najteže. Da. Ovaj, ali šta znam, nekako, Acika to i ne pokazuje.
ne pokazuje dok sam ja na putu, ne pokazuje toliko ni kad ja krenem od kuće, ali kad dolazim onda ga to baš onako uzdrma, što je on takav, da. Borac je i on. Pa jeste. U stvari to je možda najgori i najteži deo ovog posla. Sve ovo nekako, ajde, prevazilazi se, ima i prepreka, ima svega, ali prevaziđa se, ali to je onaj najgori deo. Da. Pa dobro, šta ćeš, takav život, patnja i to je to. Ova posla zahtijeva dosta odricanja, to i jest problem, ali šta je tu? Mnogo odricanja, baš mnogo. Šta ti je najteže u ovom poslu? Najteže u ovom poslu? Doduše, sad radiš na Unteru. danas je bio ekstra dan. Danas je bilo, kako je bilo, dva utovara, jedan istovar i tri prekačivanja. Boga mi si odradio. Danas je momački posao. Ne, danas je momački posao odrađen. Tako da, pa ne znam šta mi je u principu. Nemam problem, ono, utovar, istovar i ostalo. Ma da. Pogotovo na Untereru do penzije mogu da vozim. Znači ne mijenjaš više? Ne. Metisko i ja, znači ne. Unterer, to je to. Ja kad dobijem drugu špediciju, ja se ne vraćam u kamion. Tako sam rešila, da. To. Mislim, ovo mi je okej, okay. Unterer mi je super. Za sad mi je to najbolja špedicija. Ako kažu da je Jerih nemački najlakši, ali ne bi ga vozila više nikad. Nemački? Pa dobro, hajde, ja mislim ima gore puno stezanja i toga. A ne, ovde nije meni to problem. Tamo nekako vrijeme sporo prolazi i i sporo vrijeme prolazi i bilo je dosta čekanja i voziš samo papirčinu i to je, to su igre bez granica, katastrofa. Da li si imala loše iskustva sa kolegama? Iz firme, da. Neću te pitat za razloge. Pa ne, mislim, generalno mislim da pogrešno gledaju na žene vozače, ali mislim da treba neko vrijeme da prođe da oni shvate neke stvari, znači da je... Ma to zapravo treba općenito da prođe, mislim, u globalu. Aj, ovdje u Evropi nije toliko bauk da žena vozi kamion, ali kod nas na Balkanu je to bauk. Da, ali ko kod nas u firmi radi, realno, mislim... Drugo je to, ja stvarno nemam loše iskustvo sa kolegama, recimo na parkingu da mi neko nešto ružno rekao ili nešto, stvarno nisam imala. A kažem, što se tiče kolega iz firme, pa ono, mislim, oni treba samo da shvate jednu stvar, da sam ja ovdje iz istog pojedini, čast izuzetcima, ima stvarno divnih ljudi, ali da shvate da sam ja ovdje iz istog razloga iz kog si ti, iz kog su svi oni. Naravno. I ne mogu to da gledaju kao ja, kao žena sam za volanom, a muž mi je kući, ali ne vidim tu razliku. Da. Ti si za volanom, a žena ti je kući. Znači, meni je to ono, sasvim, meni je to isto. Znači, nebitno je svakako ta razdvojenost, sad ko je gdje. Pa naravno, svako je došao ovdje da zaradi pare, da nešto napravi, znači, ako treba da napravi, neko je došao da vrati kredit, neko je došao za ovo, neko je došao. Uglavnom, nije došao što mu je bajno. Pa naravno, niko nije. Jer niko neće doći da rinta ovdje, da bude otići odsuta, nego svako je u nekom problemu, pa rješava svoje probleme. Pa upravo to, a i mislim, pogotovo ti, da kažem, te naše kolege, oni bar treba da budu svjesni i koliko je težak posao i naporan, i psihički, i fizički, i mislim, i trebaju malo da imaju respekta. Ne prema meni kao prema ženi, pa nego prosto kao kolegi. Pa naravno da. To je to, znači, da li sam ja žensko ili muško, mi jedemo isti hleb i iz istih razloga smo ovdje, tako da što se tiče pojedinih u firmi, nemam šta lepo reći, ali sva sreća, pa stvarno ima divnih ljudi. Kao na primjer, brat Kiko, Emir Bećiri, nabrojim sve. Senad Huseinović, Borislav Valjan, to je ona četvorka za mene top, a svi ostali, izvinite, ima još dobrih ljudi, ali ovo je četvorka za mene najbolja. Naravno, na čelu sa bratom Kikom, koji je i kriv što sam ja ovdje ujedno, ali eto, idemo dalje. Hvala.
Pitao sam te na početku si mi odgovorila da li ti je bilo teško da se snađeš u ovom poslu, rekla si da ti nije teško, pa... Pa na početku je bilo, ali sada nije. Na početku jeste, baš mi je bilo teško i bilo mi je i naporno i tako. Jedan kolega mi je čak rekao da sam ja glupa, da treba da nesim pitu i da čuvam decu, da ja ništa ne znam. Ja, a on sve to može znati. Da, ali ja sam mu zahvalna, jer od tog momenta kad je on to meni rekao, onda sam ja sela pa čekaj pa ako mogu svi, pa možeš i ti. I od tad je sve krenulo, to je bilo 7 dana posle... Posle dolaska? Posle dolaska, da. Ja. 7 dana posle dolaska, i kad mi je to rekao, meni je pitnulo u glavi, aha, pa čekaj, pa možeš ti sve. Pa naravno. I to je to, i onda sam onako, mislim, počela drugačije da razmišljam i ono, ma ja sam neko ko ne odustaje. Pa znači, otvorio ti oči. Otvorio mi oči, to je bilo metar leđa. Hvala kolega. E tu je super, super, evo. Ne bi te više davio, nego hoću samo da ti kažem i za kraj. Šta bi poručila kolegicama, evo, na primjer, koje žele da rade ovaj posao? Koje žele da rade ovaj posao? Da, a strah je nečega. Pa nema straha. Mislim, ne znam šta bih im poručila. Treba dobro da razmisle pre nego što krenu sve ovo. A ja da se pomirim same sa sobom i jeste. Da razvagaju sve i to je to. I da im kažem da se same bore, jer tako će najpre sve savladati. Ako su sa nekim, ako imaju nečiju podršku, mislim nečiju podršku, ako voze sa nekim, neke stvari nikad neće naučiti. Mislim, naučit će, ali sam čovjek, da, kad prolaziš kroz sve, ja sam baš prolazila kroz sve i svašta, da. Pa mi se desilo, mislim, tako uđem negde pa moram da rekvercam, pa moram, kako ću da zalomim, ne znam, ne znam, i onda krenem jedan put, vidim ne ide, udarit ću. Ja se vratim, pa drugi put udarić. Pa se razmišljam, pa čekaj jebote, ali nema ko. Ja. Znači moraš ti. Moraš i ti. Onda i kad sam, znaš, kad sama sebi kažem moraš ti, nema ko, aha, iz trećeg puta bez problema izašla sam, izvukla se, izrikvercala i to je to. Tako da, s jedne strane mnogo je teško ženama u ovom poslu, s jedne strane. A s druge strane, mislim da svaka žena koja iole ima mozga i voli ovaj posao, lakše može kroz neke stvari da prođe nego muškarci, u smislu mene policija ne zaustavlja i kad me zaustavi, meni recimo traži CMR, ne traži mi papire, ne gleda mi ovo, ne gleda ono. U tom smislu mislim da ono, onda kad sam zabrljala u Češkoj, znači isto policija je baš bila blagonaklona. Znači, oni su meni naplatili 15 euro kaznu, da si ti bio na mom mestu, i to mi nisu naplatili na licu mesta, nego su mi dali da uplatim, da si bio ti na mom mestu, tebe bi baš odrali, ne mislim tebe kao tebe, nego muškarce. Ali meni su, prosto zato što su morali da mi pišu, jer nije bila jedna patrola, nego je bilo i ovih na motoru. A šta je bilo, šta je bila? Pa ja sam opiznila u gradu. Pa dobro, šta? 12 tona ograničenje kroz tunele, ja prošla prvi, to se dešava, pa i ja prođem sad zabran za kamion i ja ga smutam u zabranu isto. Pa dobro to, ali ovo je, mislim, ali nije mi to bio prvi put. Pa, ali to je ono, prosto u ovom poslu čovjek mora bude skoncentrisan. Ja tad nisam bila skoncentrisana, to mi je bila prva tura. Ja sam taj dan već trebala da sam kući po nekom mom obračunu, računanju i to. Međutim, ja taj dan nisam išla kući, nego sam tovarila nešto za Češku, a bila sam već u Češkoj i prošla sam bez problema, išla obilaznicom sve. Međutim, ja uopšte nisam uključila mozak, ja sam bila kući. Ma da. U glavi sam bila kući i onda, kad sam ušla već i videla gde sam, gotovo je bilo. Prošla sam prvi, drugi, treći tunel, na četvrtom sam me skinula. I onda kaže kao da mi provedu kroz tunel, dakle nema potrebe, ako mogu ja sama, kaže ne, kaže prvo proširenje, kao stani. I onda, nemam pojma, onda su se više zezali i ovaj jedan pitao ovog drugog koji mi je kao pisao kaznu, kao koliko su i napisao kaznu, i on reče 500 njihovih.
ne znam koja je njihova, nije ni bitno. Uglavnom ja pitam neko, koliko je to eura? Kaže 15 eura. Ma reko, ti si divan, a ovaj kaže, mnogo si kaže blag prema njoj. Njoj, ne, reko, super si, reko, ti si kralj, reko, daj mi tu kaznu. I uzmem tako da, ono, zaustave me u... Samo su mi, evo, za sve ovo vreme, znači od maja, od kako sam u kamionu, jednom su mi samo pregledali sve i tad sam imala prekoračenje brzine. Ništa mi nisu pisane. Znači, bagu. Žešta zaustavam, bagu. Bagu, jes. A, pa neće on to. E, a ovaj, u Austriji su me zaustavili. Koliko ti je bila prekoračenja brzine? Pa ne znam, vozila sam preko 90, pa je on ovaj... Zabilježeno, ja. Zabeleženo, da. Da, ali ništa. Ovaj, u Austriji me zaustavio, skinuo me. I onda je došao i nasmeo se i traže mi CMR, ja mu dala CMR i on kaže meni srećan put, to je to. On kad je vidio kako si ti malešna, sičušna, simpatična, samo se nasmeo pa dođenja, pa a u fida se li, pa čao. Pa šta ti kaže, mi rekao srećan gute, put. Gute fare. Ja kaže, hvala, lepo je, to je to. Tako da mislim da ono žene, ono... A? Žene bolje prolaze nego muškarci. To je tačno. Ne trebamo se onda mijenjati, mi ćemo ići da čuvamo djecu, perimo. A žene, jeste. Pa, znaš kako, ja evo ovdje recimo isto kad dođem, evo ti ovdje na Unterer, ja dođem, ja ne moram da pitam ko će da mi peru kamion, oni me ne pitaju, hoćeš da ti operemo kamion? Ja kažem, hoću samo Unterer, ma ne operu. Ja ću sutra prati svoj, moj prljav. Tako da, pa moj nije, ja sam oprala prošle nedelje, pa ja. Ono, mogla sam i danas, ali neću, danas sam imala puno posla. Inače, Bela nam vozi Scania S450. Koliko je prešla? Malo je prešla. Ja sam je uzela sa 99. Sa 99 hiljada, dajte. Sa 99. Skoro pa nova. Skoro pa nova. I dobra je skroz. Skroz je dobra stvarno. Znači, Scania samo od sad, jel? Unterer od sada. Sad, što se tiče Scanije, pa može, naravno, Scania je Scania. Pošto svi ju pitam, pošto imam ja dosta djece koja prate ovaj kanal, koji je po tebi najbolji kamion, najdrži tvoj kamion, ne najbolji, nego po tebi, po koji meni. Ti preferirala da možeš da biraš? Scaniju. Pošteno, Scanđa. Ali moram priznati da je DAF udobniji. Ha? Udobniji. Šta? Ne. Sad ćemo se posađati. Smeće od kamiona, ništa ne valja, katastrofa. Okej, okay. Ali ovo, vidiš, ovo mi se napuše, pa i ja kad sedem, razumeš, to mene onda žulja, pa ja raspušem i sve tako, ali ovaj, Scania je Scania, nema priče, može pričati ko što hoće. Ne, možda jes malo sjedište bolje u DAF-u, razumiješ, ali meni se ne sviđa ovaj ovdje dio DAF-a, ne sviđa mi se ulaz, sam volan mi se ne sviđa. Ali, nismo da pričamo o DAF-u, o Scaniji. Nego o ženama! O ženama. O ženama. Uglavnom, ne znam, žena da bi radila ovaj posao mora stvarno da ga voli. Aj živjela, Bona. Ajde živjeli. Znači, žena mora da voli ovo i to je to. Ja volim, meni je volan u krvi, ja volim ovaj posao i to je to. I kogod voli i kogod želi, treba da se potrudi i da ostvari svoj san. Ja sam jednom prilikom svom mužu rekla da ću umreti nesrećna ako ne budem položila za kamion. I? Pa nije mogao više da me sluša, 12 godina ga proganjam, pusti me i na kraju je rekao, evo ti pare, idi polaži. I gledajte gdje je Bela završila. Vratit ću ti pare. Iz Beograda do Vorgla, nije ovo Vorgla, ovo je Kundl. Pa dobro, ali ovaj... I ovo je prvi intervju da se malo častimo. Belma je... Belma. Bela je prava domaćica. Domaćinska kuća, jeste. Pa došao brat Kiko u goste, kako? I čokoladu sam dobio ekipu. E, ali čokolada je za ponijeti. Pa za ponijeti. Super, evo, nećete više pitat ništa, svašta si nam ispričala, svašta si prošla za ovaj kratki period tvojeg rada. I još te čeka dosta prepreka, ali ja mislim da si ti iz dana u dan sve bolji šofir i bolji i da ćeš ti sve svoje prepreke savladati kako treba. Nego šta ću. E, jako ti hvala, još jednom. Nemo čemu, ja moram samo da pozdravim moju Belmu, dragu, inače Kikinu suprugu i da je kažem da je puno volim. Evo,
i od mene jedna poljubac i ja te volim. I eto, to je to. Hvala ti još jedno i drugi put. Ekipa, vi bacite jedan lajkić i ostavite vaš komentar, a mi se subscribe, vidimo. Subscribe, like i sve ostalo. I samo Miške, samo pozitiva. Svakako. Ćao. Ćao.